U prehrambeno-šumarskoj hemijskoj školi Sremska Mitrovica maturanti ove škole imali su predavanja o bezbednoj proslavi mature. Učenici su istakli značaj ovakvih predavanja i koliko je važno biti bezbedan u saobraćaju. Pa trebalo bi češće, jer ima mnogo tih nesvesnih vozača mlađih. Pa bi trebalo češće po školama, tako i uglavnom. Mnogi ne razmišljaju dok voze i to je to. Dobro je organizovati ovako predavanje radi bezbednosti nas i maturanata. Direktorka ove škole istakla je da je organizacija maturske večeri kao i završetak školske godine veliki izazov, naglašavajući koliko je važno da deca budu bezbedna tokom proslave. Svih prethodnih godina smo realizovali neka predavanja zajedno sa policijskom upravom i to je pokazalo zaista dobar rezultat. Prosto uspjeli smo da pokrijemo neke kritične tačke kojima smo sprečili, znači, neke incidentne situacije, odnosno neke stvari koje bi mogle da se dese, a ne bi nikom bile od koristi. U okviru projekta Matura policijski službenici sa školskom upravom realizovali su predavanja učenicima završnih srednjih škola na temu bezbedno proslaviti mature. Posebna pažnja posvećena je bezbednosti u saobraćaju, odgovornom konzumiranju alkohola. Ovom prilikom bilo je reči o prevenciji nedoličnog i nasilničkog ponašanja, zloupotrebe alkohola i droga i rizicima i posljedicama ukoliko ne budu poštovali pravila i propise u saobraćaju. Cilj ovih predavanja je povećanje svesti učenika kako bi što bezbednije i bezbrižnije realizovali aktivnosti vezane za proslavu mature. U realizaciji projekta učestvuju policijski službenici Policije opšte nadležnosti, saobraćajne policije i operativne grupe za prevenciju maloletničke delikvencije. Tokom prestojaćih dana i tokom održavanja maturskih večeri, službenici će pojačano kontrolisati javni red i saobraćaj, kako nam je rečeno.